Tako, bravo. Pišeš vreme. Ti budeš možda stup. Tako, bravo. Krenuo lepo što možeš. Krenuo i to je nešto. Jeste. Da, ne, nego kažem, taj je nešto predomišljao tamo, verovatno je uvatio malo njuško. Daj. Daj, Apot. Bravo, Malik. Daj, Adis. Bravo, bravo, bravo. Daj, bravo, Malik. Bravo. Bravo, Adis. Daj, Adis. Apot. Bravo, Malik. Daj, bravo, bravo. Bravo, Malik. Bravo, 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 bravo. Bravo. Pusti, pusti. Pusti. Trojka. 3. Čekaj sam da umiješ. Ne, tamo dok se treme. Broj 3. Da. I Mijako ili Mijoko? Daj, aport. A mora pomognem raj. Par, aport. Bravo, bravo. Sedi, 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 sedi. Nisam. Čekaj. Petica. Samo znaš ko treba. Da. A ko je? Ima ko cijeli? Petica. Ko ima? Male ciče, znači na drugi mlade. I on ga ti radi istrpavutku. Jel on u Tomaševcu ima 11 sekundi izvlačenja, jel? On. I Čekomilovan DH, a ide imala moja 4-5 sekundi. Ovo je napisao 2. Ajde. Dođi. Dođi, ajde. Dođi. Sius, odi. Sius! Idemo. Dođi, idemo, ajde. Sius! Dođi! Tako jako granice, put. Dođi, ajde. Sius, dođi! Dođi. Daj lepo. Dođi ovo, sedi. Pusti, sedi. Pusti. Pusti. A 3 sekundi. Kaže, ne, nici mi izložbu, neće oni ti na izložbu na kojoj prijavi, jer ako doćemo. Dapor, dapor. I dapor. Bravo, Elsa. Daj si on. Daj si. Bravo. Pusti to. Sad da. Sad ne držao, on 2,5 je od oblaje. Šta ćeš dati onom Na dvojka se, dati onom koji je samo oblaje. 2,5 je od oblaje. Čim on napravi konca, to je već stroj. To je već stroj. Strašno. A možemo ići na pola. 4,5 ja. Kaže Jazavca, ne znam. Apodlic. Ti znaš? Iako je malo niže, ali čime sa strane, to je već. Tu se već vidi šta je. Jaj. Ušlo mu se 2 kirukopera. Kome? Ovo mi je da vam štima Blica. Ne, njemu. Bili treneri tamo srednji da su bili ostavili ih dok smo počeli kapu, ne bili zagrati. Bos! Kad smo zašli. Ajde daj, bos!
Daj aport! Šta radiš to? Voz! Šta ne, klasično? Daj! Voz! Skroz zatvoreno. Daj lepo! Za putovanje. Voz! Daj lepo, ajde! Daj! Voz! Ajde daj! Daj ovde! Daj ovde! Voz! Ajde daj, daj mali, bravo, daj! Ajde daj! Voz! Daj aport! Daj aport! Voz! Voz! Daj aport! Daj! Daj, daj lepo, bravo mali, bravo daj, ajde daj! Daj aport! Bravo, daj, ajde, dođi! Voz, dođi ovde, dođi ovde! Voz! Gde me bušu? Dobro. Dođi ovde! Ja, dobro, sad i nije tako bilo. Pa dobro, sad nije tako. A šta misliš leti? Mir, nazad! Raf, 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 aport! Aport! Raf, aport! Aport! Raf! Raf, aport! Aport, Raf! Raf, aport! Aport! Popiješ, ne znam kaj još. Aport, Rafe! Aport! Ne vidi, samo se tako. Aport! Ne skriva, da prije potom. Nazad, Raf! Aport! Raf, aport! Aport! Aport, Rafe! Aport, Raf! Ja, jest. Aport! Aport! Tek onda ima volja. Kad mi pruža otpor, tajno. Aport! Ja nema motori da ti podina sam da radi. Aport! Mali mačić. Aport! Što se gadio. Mačka će da svoju. Raf! Raf! Imaju oni taj osjećaj. Nemo temno nos. Ko ne hvala. Aport, Raf! Kad već onoga grebe, to je gotovo. Raf, aport! Da pobegne ovo što gamiže. Aport! Znaš moja ida kako je odrasla u Srbiji. Onda nas je ono da... I sad ga dovede tako nesigurno. Da onda dalje znači... A vidiš, moja ida neće mene nikad izvući. Nikad. Ni džip. Pa onda neki put je bodrio. A nisam Ja sam radio. Nisam ja radila. Ima koga da ne zna zašto. Mora. Ja kažem, ovo sam koji stane kovac koga vodi uvijek, no. To je jasno. On je njegov. Da. Pada hrana, sad pa. Šta da ga U redu si bio. I kopa još. još kopa. Šta namesti, stani. Da, kome je. Jest. To je više. Više nego idemo. Izlacim. Da. Trebali su kopati kuslan kamenu. Možda baš i nije idealan. Kako? Ne, malo, iako je širi, znaš. I onda ima. Na jedno mjesto mu napravimo da ima mjesto, onda je svi nesigurni. Da. Gotovo. Dođi, Alfe! Alfe! Aport! Odmah nije to sve. Dođi! Krakov. Daj aport! Daj aport! Alfe! Ja znam da će biti zvuk. Alfe! Alfe!
Alfe! Daj aport! Neko ima Alfe, dođi! prinuda taj Dođi! Inače, ovi Daj aport! i on ima 9. smor. Daj aport! Alfe! Dođi! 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 Daj aport! Daj mali! Daj aport! Dođi! Ajde! Daj ovdje! Daj lepo! Daj! Sedi! 40. Sedi! Mogu da pustim? Čekaj bre. Kako je bilo? Idi si! Idemo, Eli, drži, daj mate, idimo mate. Može! Ali se zna, ako ne je... Pa ne znaš, može da se uči pa ne drži. Može da se vidi kad se tiče. Tako je dogovor. Čekaj. Stani bre. Drži. Ajde, drži. Hajmo. Proći. Tamo je u bandici kupo. Znaš da se prstu Propu. Je, prskamo. Evo, ja bih ga čitao. Pope, znaš pištolj dobiješ to govno, ne možu da vi jače. Da, ostavi samo jazavca unutra. Čekaj se počistimo ovo malo, a? Počinje! Evo, kada čistimo? Dajte da kaže, brate. Ko još ker ima? A ima 1, 2. Pusti samo... Sudija može? Samo pitam, izvinite. Jel može, pitaj tamo. Niđo, jel može? Idemo. Može. Idemo, mater, drži, idemo mater, idi, daj, idi Eli, hajde Eli, daj, hajde Eli, drži Eli, idi daj, idi Eli, idi meni, idi Eli, drži Eli, drži Eli, Sudja! Čekaj. Idi da.
Vidi da. Stepan. Ne, mora da dižeš vedu. Nemoj sad 15, Nema zube, ma ima sreće, ona imala dobro. Inače da bila ona prva. Opel može. Čekaj. Ovo prođe on. Evo si bar juče.